Kanski film Davida Jakovljevića i Siniše Cvetića Usekovanje ide po festivalima i osvaja nagrade. Pre nego što stigne u bioskope, gost emisije Do detalja, reditelj Siniša Cvetić. Ne znam, ja sad, ovo su mi sve početci učestvovanja na emisijama, ne znam kako treba da se to tek otkrivam. Ja sam, moj telefon je tamo u torbici, ali ugasio sam zvuk. Dobri smo. Siniša, dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Vaš film Usekovanje je dobio nagrade prvo na domaćim festivalima u Sopotu, u Nišu, sada ove dve važne nagrade u Moskvi. A to je debitantski film. Da li nagrađivanje na početku karijere, kako vi sad gledate na to? Da li sad svi od vas očekuju da opet napravite nešto što će biti nagrađivano? Pa ovo je tehnički studentski film, moj diplomski. Dobro. Ja još uvek u stvari nisam diplomirao, tako da sam kao student dobio ovu nagradu. Mislim da to tako treba. Ja mislim da debitante valja nagraditi ako je to dobro što su napravili, upravo da ih pogura, jer jako je teško izboriti se za film uopšte generalno. I svaki novi film je novi izazov i to što sam napravio neki dobar film pre, je li tako, ne znači da će mi sledeći biti lak za skupljanje financija i tako dalje. Tako da ovakve stvari pomažu da mi lakše obezbedimo uslove za pravljanje filmova. Tako da u tom smislu to ja mislim da je važno i neophodno. Ja želim da očekuju od mene da budem nagrađen i onda da uspijem da budem nagrađen da bi mogli dalje da radimo. I vaš studentski film Izvršenje, koji su gledalci RTS-a mogli da vide, i Usekovanje se dešavaju praktično u jednoj prostoriji. Ne bukvalno ceo film, ali veći deo filma. Taj pristup ne utiče samo na finansije, utiče i na estetiku filma. Na koji način? Mnogi ljudi mi govore kao kada odgledaju ili Izvršenje, čak i moj prethodni kratki film Dinosaur koji se isto dešava u jednoj prostoriji, i sad Usekovanje, svi mi čestitaju i kažu kako je neverovatno, kako sam uspeo da napravim film u kome uspeo da držim pažnju sve vreme iako se sve dešava u jednom prostoru. Ali ja mislim da to uopšte, da li je film u jednom prostoru ili nije, nije toliko bitno. Ono što nama drži pažnju u filmovima jesu likovi, znači dobro izgrađeni likovi, njihovi odnosi, njihovi sukobi i precizno režirani ti odnosi. Znači, te stvari zapravo su ono što drži pažnju u filmu, što čini film interesantnim i intrigantnim. Sad, da li se taj film dešava u nekom stanu, u nekoj sobi ili na kapijama Mordora kao Gospodaru prstenova, ja mislim da nije toliko važno. Tako da, ja moram da pronađem način da ne budem dosadan u tom prostoru, da ne budem monoton. Ali mislim da dramski tekst, ono podloga, mi nudi mogućnosti da ja to zapravo učinim što zabavnije. Mnogo toga je u takvom filmu na glumcima. Kako ste birali glumce? Pa, nismo želeli da uzimamo glumce koji su preterano poznati. U Usekovanju se radi o jednoj običnoj porodici koja pokušava da, jel te, ima slavu i nikako im ne ide da se to desi kako treba. Tako da sam želeo da sa glumcima nekako učinim da oni izgledaju što običnije u stvari na neki način, da podsjećaju na što običniju porodicu, da ne bude ta sada podela opterećena nekakvim poznatim imenima koje svi već znamo od negde drugde, nego da bude kao nekako neutralnije. Onda smo gledali koje glumce smo mi voljeli, na primjer, iz našeg pozorišta, koje smo viđali po kratkim filmovima, koje se još nisu probili, da kažem, u drugim filmovima i tako dalje. Onda smo sklopili jedan ansambl koji mislim da je odlično funkcionisao. I također, bilo nam je važno dosta tih glumaca da se međusobno poznaje. Oni su puno igrali u predstavama zajedno i tako dalje. Tako da su oni već imali neku hemiju, već su se znali. I to nam je bilo važno zato što smo želeli da oni već deluju kao da se dugo poznaju. Koliko proces snimanja i proces montaže menjaju scenarijo, onaj početni? U ovom slučaju i sam proces pisanja scenarija menja scenariju zato što smo imali nekoliko verzija ovog filma. Od trenutka kad smo dobili financije od Filmskog centra Srbije do momenta kad smo ušli u snimanje, tu je već bilo jedno 5-6 različitih verzija. Mislim, i dalje je to ista stvar, ali pokušavali smo da pronađemo pravi scenarijo. Proces snimanja, pogotovo ovakvog filma koji
počiva na nekom naturalizmu u stvari. Znači, na nekoj glumačkoj igri koja je zapravo prirodna. Znači, ja nisam očekivao od glumaca da se striktno drže replike kako ju je David napisao, već da to prosto budu nekakve smernice. Ok, oni će govoriti te stvari, ali prosto da oni što prirodnije to rade i govore i da to prosto ide, jel tako, opušteno. I to je bio nekako cilj. Tako da se i tu scenarij onda menjao malo. Naravno, glavni punktovi u priči su ostajali isti, ali kad smo ušli u montažu, zapravo tu je bilo jako interesantno. Prva verzija filma, prva ruka filma, kao što to obično do duše i biva, je trajala skoro 3 sata. I montažer i ja smo zapravo shvatili da način na koji je to sad postavljeno, originalno i zamišljeno, da to neće funkcionisati. I onda smo mi u suštini smislili maltene drugi film u montaži. Našli smo drugi redosled scenama, kreirali smo na određenim mestima paralelnu montažu gdje to nije bilo, na primjer, tako napisano u scenariju. Tako da je onda zapravo jedna treća verzija filma se desila u montaži, a četvrta je valjda ona koja doživi publika. A kada je reč o vašem radu sa glumcima u filmu Usekovanje, on je zapažen i na Moskovskom festivalu. Evo, možda je zgodno da ispričate šta vam je ponudio glumac Jevgeni Mironov, koji je predsedavao žirijem i koji je umetnički direktor Teatra Nacija u Moskvi. Šta vam je ponudio? Pa, mislim, njemu se izrazito dopao moj rad sa glumcima, što sam negdje očekivao, zato što glumac će prepoznati dobar rad sa glumcima, nadam se. Ali on mi je ponudio da dođem baš u Teatar Nacija i da postavim predstavu. I šta više, dao nam je slobodu, meni i mom scenaristi, zapravo da biramo šta bi to moglo da bude i kako bismo to radili. Tako da ne znam, još uvijek nisam odlučio da li ću to da radim. Evo, reći ću vam nešto što će vas možda uplašiti. Znate li da su u tom pozorištu posljednjih godina režirali Robert Lepage, Thomas Ostermayer i Bob Wilson? Krivo mi je što me Evgeni nije zvao da pravimo film. Film treba da uđe u bioskope, još nije određen precizan datum. Šta će biti za publiku udica ili kako bismo to nazvali, po vašem mišljenju? Ja mislim da je to slava. Dobro. Od Ivkove slave nismo imali film o slavi. Mislim da generalno nikad nije bio film o modernoj kao savremenoj slavi. Tako da se nadam, a i humor također. Film ima dosta humora. Mi kad budemo napravili taj trailer kako baš budemo želeli, on će, ja mislim, ali potencirati taj humor. Ja mislim da, uprko svojoj ozbiljnosti i kao dramskom intenzitetu, da je film i dalje jako zabavan i uzbudljiv, i interesantan i duhovit. Tako da, ne znam, dobio je 2 nagrade publike i u Moskvi je dobio nagradu publike i u Sopotu je dobio nagradu publike. Tako da, možda film ima potencijala da ga razume publika. Kako beš onaj vaš film u promeji studentski? Destruktivna mitska sila koja proganja Srbe. Dobro. Dakle, to je studentski film, to je pre nego što sam upisao fakultet. Dakle, od destruktivne mitske sile koja proganja Srbe zvane promaja do danas, ne, važan vam je humor u svemu što radite? Definitivno, da. Ja volim da se smijem dok pišem scenariju, volim da se smijem dok snimam film i dok ga montiram i dok ga gledam, naravno. Tako da. Doduše, nije to kao humor neki sada mi pokušati. Ja mislim da je taj smisl za humor koji David i ja imamo je negde na granici bizarnosti, radije nego nečega što je možda očekivano. Dobro jutro. Uđite. Tamo je, vidiš. Jel ćete moći? Da, da. Šta hoće moći? Pa da iznesu tu pred vrata. Pa ne mogu da sedim na ovoj tvrdoj stolici 3 sata. Gdje ćeš da sediš 3 sata? Šta ti? Pa na barikadama. Pa što nisi rekla Stefanu i meni da to lepo tebi iznesemo mi iz kuće, a ne zoveš ove balavurdiju iz kraja? Ne diraj mi, decu. Ovog smo mogli džabe da izbacimo ako treba. Čuti, bre, mali, beš napolj. Obriši te sline. Ti ćeš tebi, prije ćeš nešto. Saša, vi ste, gledajući Usekovanje, na jednom od naših festivala utvrđivali čak i
topografiju, ono malo eksterijera, gde je snimljeno? Pa gde je snimljeno? Da, pa to je jedna od tih malih pasija istraga kada se gledaju naši filmovi, jer nam ta lokacija vrlo često dosta toga govori o tome kakve su intencije autora. Tako da je u ovom slučaju sam taj izbor prostora gde se film odigrava, tačnije ti eksterijeri koji se pojavljaju u filmu, nešto što nam ukazuje da je to jedan kraj, jedno naselje Medaković 3 u Beogradu, koje nije to baš potpuno periferno naselje, nego nešto što bi se moglo nazvati poluperifernim naseljem. I to nam na posredan način govori da je to reč o srednjoj klasi koja nije pobednička, ali nije ni na potpunoj margini, nego je to jedna socijalna grupacija koja uspeva da egzistira na toj ničijoj zemlji i koja nikako ne može da se izdigne iznad svoje socijalne pozicije, ali isto tako ne može potpuno ni da propade. Siniša film je u stvari snimljen većinski u studiju Košutnjak filma, koji je i producent, je li tako? Tako je, tako je. Tako. Mi smo napravili taj stan mali, onda smo tu uglavnom snimali. A ti eksterijeri koji postoje, oni su na Medakoviću 3. Šta vi mislite o filmu Usekovanje? Da, pa ja dakle, mislim da je to jedan veoma dragocen film koji je uneo određene inovacije u srpsku kinematografiju. I sad, naravno, uvek je ta velika opasnost kada se pojave novi autori koji skrenu pažnju na sebe svojim filmovima. Film Usekovanje je definitivno film koji skreće pažnju. I poenta je u tome da se ne napravi ta česta greška koja se pravi da se kaže od ovoga trenutka počinje nova stranica, nešto novo. Zapravo hoću da kažem da se to nadovezuje na ono što postoji. A ono što je određena inovacija u ovom filmu je ta veština sa kojom se prikazuju različite starosne grupacije. Naime, ovde je taj tip filma koji je bio dosta prisutan u savremenom filmu, pa samim tim i u srpskom filmu, a vezan za ono što je bol odrastanja. Znači, ono, taj trenutak kada se junaci opraštaju od svojeg tinejdžerskog doba i taj trenutak kada oni ulaze u svet obaveza. Znači, taj bol koji se pojavljuje je nešto što je vrlo važno za junake filma Usekovanje, a sa druge strane je ta generacija njihovih roditelja, znači ta srednje dobna ili kao ta kriza srednjih godina na određeni način paralelno postavljena u ovom filmu. I na određeni način je to jedna dobra varijanta jer je uspostavljen balans između ta dva vrlo markantna tematska okvira. Znači, krizu srednjih godina i taj strah odrastanja. I oni se zapravo svi nalaze u jednom klupku, a ono što je posebno intrigantno u ovom filmu je činjenica da taj princip konzumiranja psihoaktivnih supstanci je nešto što ne karakteriše samo mlade i nije pokazatelj njihovog bekstva od realnosti, nego je to nešto što karakteriše i sredovečne. Tako da je to bekstvo od realnosti sada postavljeno kroz različite starosne grupacije. Nije to više stvar otpora i bekstva, nego je to stvar sveopšteg bekstva svih generacija od onoga što je realnost. I meni je posebno intrigantna jedna teza o tome da je droga ideologija 21. veka. Mislim, tako da u tom smislu je to nešto što u punom kapacitetu možemo videti u filmu Usekovanje. Saša, koji su kvaliteti, a koje su eventualne mane ovog filma? Da,
Pa kvalitet je svakako činjenica da u toj porodici koja u određenim segmentima i delovima filma je nešto što bismo mogli nazvati disfunkcijom. Se stalno prebacuje u domen konstrukcije. Znači, ono, naizmenično nešto što nam je svedočanstvo o njihovom raspadu i sad mi možemo da očekujemo da će stvari da idu u tom smeru. Da postoji stalno jedna iskra koja ih drži na okupu. I to je nešto što u svakom slučaju doprinosi realističnosti ovoga filma i njegovoj prepoznatljivosti i mogućnosti da bolje komunicira sa publikom, jer su svi ti problemi koji postoje u porodici nešto što nju može da odvede do provalije i ta stalna potreba okupljanja, regeneracije i pokušaja da se ona iznova ponovo uspostavi. Ono što bi eventualno moglo da bude tretirano kao nedostatak, to je da se po neki put neki od likova usled toga što nemaju dovoljan prostor za svoje iskazivanje, na neki način postave kao ličnosti koje su schematske. Znači, oni nemaju tu mogućnost da se u potpunosti razviju kao personalnosti, već se neki njihov ideološki background postavlja kao dovoljan za njihov identitet. Tu pre svega mislim naravno na tu baku koja je 68-ašica. Znači, ona je ono prosto plošno postavljena, jer ja mogu to da razumem da naprosto nije bilo dovoljno prostora da se ona razvije. Isto tako i taj deda koji je predstavljen kao udbaš, znači razumem, on je dementan, on nema dovoljno prostora, ali mi njega imamo samo na početku i mislim da ga posle toga gubimo do samog kraja filma. Tu najstariju generaciju smo potpuno zapostavili, njih smo tipizirali. Da, to je jedno strašno zanimljivih stvari. Kako to izgleda kada mlađi autori se bave starijom generacijom? Ja sam imao priliku da čitam prirodom svoga posla dosta novih scenarija i vidim da su kod ljudi koji pišu scenarija, ljudi od 51 godine dementni i u staračkom domu. Znači, to je scenarij iz ove godine. Surovi smo. Dobro. Treba li nešto u svoju odbranu da kažete? Pa ne, ja se slažem u potpunosti. Meni je baš bilo i krivo. Mislim da smo mi, na primjer, dede još malo tu nešto bili snimili, ali na kraju oni u montaži ispade. Tako da, krivo mi je bilo što nismo nekako i njih malo napravili da budu. Teško je bilo, mi smo imali tu neku ideju onda na kraju i deda da izlazi iz te sobe kad se dešava celo ono ludilo. Pogotovo što to daje jednu varijantu usložnjavanja te dramske priče. Tačnije, dalo bi, jer je činjenica da oni zapravo žive u stanu koji je on dobio baveći se svojim poslom u državnoj bezbednosti. Dakle, poenta je da je neko koji je mogao da radi ovakve i onakve stvari, zapravo da on ima tu elementarnu materijalnu sigurnost i mogućnost za opstanak. I to daje jednu novu dimenziju. Poštovanje domaćine, srećna slava. E, ajde samo momci da unesu. Bravo, bravo. Evo ovdje. Ovo tu će da stojete vrata. Ajde, ovdje da ne brinite, gospođo. Može da tamo, da. Samo tu. Dobar dan, dobar dan. Macane, si dobar? O, medena moći, bravo. Gde? Poštovanje, gospođo mama, poštovanje. Poštovanje, gospođo mama. Zeta, izvinjam se, sve će se znači. Najbolj, joj. Što si ti prskodnija? Jeste li vi pobednik ovog ciklusa? Ja sam. Ja sam majkom.
redovno pratim slagalicu. Ne, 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 Gde si tu? Šta radiš, a? Radim, on sve moje. Šijem, taksiram, sve u kuru. Šta radiš? Mila, šta je sa njim? Znaš? Ne jede ništa. Ne spava, ne radi, ne studira, ne ide na proteste. I lupa glupost. Lupa glupost. Da, da, to je to što novo devika. E. Iva. E, dragi, drago. Evo. To je to, ništa mi više ne dira. Ajde, opa! Ajde, nosi ga tamo. Evo, Gagi, gotovi sto. Usporno ćemo ovo. Da, da. Ajmo, ja ću. Ajde, idemo ga da rešim. Bravo, momci. Evo, dobro je. Dobro je, dobro. Hvala, bravo. Momci za piće možda? Nešto, hvala, žurimo. E, momci, dajte ti samo da je ovo. Hvala. Ima, daj nešto da se ovo. Hvala ti. Evo, bravo. Hvala, Gagi. Evo, vidimo. Samo sam teo, Bane, molim te, može jedna fotografija ovde ispod čeka. Samo majici da pokažem. Daj, Boma, nema da je peglaš čoveka, pa se... Dobro, dobro, Gagi, ajde. Ovo, ajde, ovo je jedna ličnost, molim vas. Ajde, Gagi, ajmo. Aplauza, Baneta. Dobro, ajde. Bane, bravo, bravo. Au, Momo, kakav si ti smarač, evo te. Koliko čovek ličnog uplete u filmsku priču? Sad govorim o svemu što ste radili. Ja mislim da dosta, mislim, ja mislim da u potpunosti zapravo je upleteno. To ja ne mogu da budem kao odvojen od sebe. Ja mislim da koliko god ja pokušavao da budem kao objektivan i tu, način na koji ja posmatram svoje junake, način na koji ih tretiram, je moj lični odnos prema svetu u kome živim, prema ljudima i tako dalje. Mislim da filmovi, pogotovo umetnost, zapravo otkrivaju kakav je taj koji stoji iza njih kao čovek na neki način. Mislim, imamo one slučajeve da se umetnici možda drugačiji nego njihovi filmovi, pa onda kao ne volimo ih kao ljude, ali cenimo njihovu umetnost. Ali u mom slučaju nekako to je to. Ja tretiram te junake onako kako ja gledam na ljude. I pokazujem šta ne volim kod ljudi i pokazujem šta volim kod ljudi. Da li imate ideju da u svesti gledalca film nešto može da promeni? Pa, mislim da svako ko se bavi umetnošću veruje da, kako se zove, film može nešto da promeni. Definitivno može u jednom gledaocu. Da li sada film ima snagu da menja društvo, to nisam siguran. Ne znam da li umetnost uopšte ima tu snagu. Meni je uvijek nekako delovalo da se društvo promeni, pa umetnost isprati. Umetnost to onda, jel te, podražava, objašnjava, analizira i ono, jel tako, dekonstruiše. Ali da sada umetnost bude pokretač neki društvene promene, da li na bolje ili na gore, to ne znam. To nisam siguran da je moguće. Ali mislim da efekat koji film ima na neku našu svest, na neko razmišljanje, je prisutan. Da prosto mi, filmovi, pogotovo su ogledalo nas. Mi kad gledamo filmove, u stvari gledamo sebe i gledamo naše želje i naše strahove i naša htenja i tako dalje. Sve se to projektuje tu i mi nekako u stvari učimo od filmova kako da želimo, kako da mislimo i tako dalje. Tako da to postoji, ali to je neki dug proces koji traje. Ne vjerujem da jedan film može da promeni sve. Ne znam ni da li 10 filmova može da promeni sve. Ali oni nekako zapravo nas uče kako da živimo. Koji film je vama bio važan u vašem sazrevanju? Ba, meni se dešava da u suštini na svakih nedelju dana mi se promeni omiljeni film. Dobro. Trenutno mi je omiljeni film Život je lep od Bore Draškovića. Skoro je bio Network od Sidney Lameta, jel tako? Ali, na primjer, film koji je baš ono probudio u meni, mislim, ovo je sada malo čak i kliše odgovor, zato što ja mislim da postoji drugi reditelj kojima je to isti film, ali je Odiseja u svemiru od Stanleya Kubricka. Kad sam bio mali, ja sam gledao taj film, meni je taj film oduševio, ja ga ništa nisam razumeo, naravno. Mislim, to niko ne može da razume u suštini taj film. Ima knjiga Odiseja koja je super da se pročita nakon što se gleda film, i onda se stekne jasna slika. Ali nalet euforije koji sam imao kad sam gledao taj film je nekako bio toliko poseban i ne znam da li sam ikada nakon tog gledanja tog filma imao sličan nalet euforije. Negde tu sam već ono bio možda blizu ideje da se bavim filmom. Šta je u stvari ideja da sledeće radite? Videla sam u medijima da pominjete film čija će se radnja dešavati u kom? 16. 17. veku, jel? Kakve filmove želite da radite, ako bude novca? Konkretno taj film, kom ste čitali, to je film o hajducima.
Mislim da se ta tema nikad nije obrađivala kod nas zapravo, pa taj 16. vek. Malo imamo mi priču o hajducima, ali ono kao kasnije, tamo u 19. veku, nakon ustanka i tako dalje. Ali ovo je ono pravo, ono, u sred, u jeku Turskog carstva i kako se zove sada ta banda hajdučka koja se krije i napada iz gore i šuma i tako dalje. Tako da to nam je interesantno, dugo već imam tu ideju. Volio bih da pravim filmove o društvenim pobunama, o revolucionarima, takve stvari mi inspirišu. I hajduci su mi na neki način preteča možda toga, kao što Amerikanci imaju svoj divlji zapad sa kaubojima i indijancima, kod nas je ovo možda neki divlji istok sa Turcima i hajducima. Ali da, napravili smo taj scenarijo gde smo predstavili hajduke kao nekakvu proto-anarhističku gerilu koja se bori za slobodu. I to mislim da će biti interesantno, da će predstaviti jedan period naše istorije koji zapravo nikad nije predstavljen na jedan zapravo modern i interesantan način. Volio bih da kada ljudi pomisle na hajduke, nakon što snimaju film, se sete prvog filma. S obzirom na to da ste usekovanje snimili za koliko dana? 18 dana. Ceo film? Neverovatnih 18 dana, ceo film. Dobro, pretpostavljam da sebi želite bar 2 meseca snimanja ovog drugog filma. Sad smo veliki dečaci, sad pravimo ozbiljno. I vi ste rođeni polovinom 90-ih. Da li pratite ono što ljudi vaše generacije stvaraju u drugim umetnostima? Da, pratim sad. Interesantno pitanje. Mislim da je kulturna scena i umetnička scena kod mladih ljudi u Srbiji danas poprilično nekako nerazvijena. Nema tu mnogo nekih dešavanja. Ja znam neke, evo sad kad se to pomenuli, to je sad baš interesantno. Poznajem neke ljude mojih godina koji se kao bave slikarstvom, muzika takođe, ali bojim se da je to sve onako raštrkano, svega ima pomalo. Evo, ja sam jedan ovako jedini trenutno, mislim. Ne znam, puno ljudi mojih godina koji su kao sad pravili filmove i tako dalje. Obično su to neki stariji ljudi, neke starije kolege, da li sa fakulteta, koji imaju preko. Tako da, mislim da ne postoji ta neka baš scena, da kažemo, mladih ljudi koji to rade. Nešto novo sad, da se nešto dešava. Nažalost. Siniša, hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Ćao. I stvarno ga nisam pitala šta misli o filmu uopšte. Super, znači bilo je neizvesno šta će da kaže, u stvari nismo znali. Jer on da misli ružno, on bi rekao, on nema problem. Da, to bi bilo onda, bi smo imali debaticu malo. Dobro, i ovako ste lepo